mama. Nisam sigurna da je lako i da je moguće spremiti se za pubertetski period deteta. Ja sam trenutno u nekoj fazi predpubertetskoj sa svojim starijim detetom, sa svojim sinom i iz emisije u emisiju u Mamazijaniji dolazili su nam gosti sa kojima smo baš o tome razgovarali, ne sad zbog mog ličnog interesovanja, ali verujem da ima dosta roditelja koji poput mene upravo razmišljaju kako da se uhvate u koštac sa svim onim što nose hormoni, promene fizičke, psihičke, emotivne i tako dalje. To je jedna od tema sa kojom ćemo razgovarati sa našom današnjom gošćom, Ljubinkom Klarić, poznatom srpskom glumicom, koja je i mama jednog tinejdžera i prošla ili prolazi kroz pubertet, ali ono što mene zanima, je to uvijek pitam glumice i uopšte mame koje se bave javnim poslom, kakva je mama Ljubinka Klarić? Šta ti misliš sad? Verovatno bi rekla, neka drugi kažu, ne moram ja, ali ajde ti mi reci ako možeš. Pa pre svega dobar dan, bolje dobar vas dan. Našla. Kakva sam mama? Pa ne znam, ja sebe držim za dobru mamu. Ja mislim da sam negde obavila dobar posao i to ću slobodno kažem bez obzira šta će ostali da kažu i da ne bude, kako veš, ko se hvali, taj se kvari, jel? Jeste, tako da, nešto da, ima. Da, da, da. Ja mislim da sam bar onaj osnovni početni deo posla završila, a sad sve ostalo je i na mom dragom sinu, a i na nekoj sreći i volji za građenjem budućnosti u pravcu kako on želi. Ovde smo imali pedagoge, pedijatri koji često su ponavljali da se dete vaspitava do neke pete, šeste yes. godine. Ako ga kao ispustite u tom periodu, posle je teško popravljati greške. Kako izgledao vaš period, recimo, taj? Pa, moj period je bio da se ja nisam razvajala od njega. Ja se isto držim toga šta mu daš do pete, šeste, to je to što napriješ od njega, ako zadovoljiš sve njegove potrebe, ako se ne stvori mali neurotičar, u smislu da je doživeo traume odbacivanja, zanemarivanja, bez ljubavi, bez grljenja, tuča, vriska, kažnjavanje. Ako svega toga nije bilo, dete će da izraste u jednog pristojnog tinejdžera. A posle dalje, svi ostali kvarovi koji nas brinu dalje kao majke su zapravo posledice onoga što nismo dali ili smo dali tokom njihovog odrastanja. Da, mi zaposlene mame često, mislim, ili nemamo vremena ili zaboravimo, pa onda sa zakašnjenjem se nekad, jel, setimo da je možda trebalo da uradimo ovo ili popričamo o onome, ali roditelji vrlo često razgovaraju sa decom i misle da taj period i vaspitanja kreće u onom trenutku kad su u mogućnosti da sa njima sednu i pričaju o raznim temama i tako da. Tad je već kasno. Yes. Tad je već kasno, period vaspitavanja, to je problem vaspitavanja. Pre svega je ljubav, od kako su bebe pa do treće godine, to je samo ljubav i samo ga pratiš i šta god da radi, to je to i to prosto ljudi ne mogu da razumeju da su deca, da je prirodno budu nemirna, da je hvala Bogu da su nemirna, hvala Bogu da su radoznala, da imaju želje. Meni je jedan prijatelj, psiholog, rekao, znate, dete koje nema, koje je skromno, kod njega se već razvila neuroza. Stvarno? Da, zato što je u prirodi dece da žele ceo svet. Onog trenutka kada im oduzmete žele ceo svet, već su postali neurotičari. Kada počinju da brinu o potrebama drugih u nekom periodu svog života. Pa da li je to sad 5, 14, 16, dakle skromnost nije primerena deci. Neobičajna. Znači, neobičajna, nije u ljudskoj prirodi, ja mislim da će se svi složiti. Znači, deca su tu da žele ceo svet, a mi smo tu da im omogućimo koliko možemo i da ih stavimo granice do onoga što ne može. Ali negde gde već počinje period razvoja, to tinejdžerstvo je vreme kada one polako preuzimaju odgovornost za sebe i počinu da se bore za ceo svet. Da, vidiš, kod mog sina ima, recimo, ta crta da je kao
neurotičan, znači. Skroman. Skropa, nije ono daj sve i odmah, dok ćerka koja je mlađa, ona je i dalje u tom fazonu daj, daj, daj. Da, znači, pa dobro, sad ima tu i pitanje i karaktera. To je isto jedna stvar, ako je dete uvijek bilo mirno i povučeno i nije smatralo da mu prosto pripada ceo svet, nije tako rođeno, ono i neće tražiti ceo svet. Ja sam bila skromno dete, sad ne znam da li sam bila neurotično ili ne, ali nisam imala mnogo želje. Naprotiv. Pa sad to zavisi verovatno i od okolnosti u kojima dete odrasta i situiranosti porodice i tako dalje. Pa jeste, da, ali ja mislim da porodice moraju da vode računa čak i ako nisu dobro situirane, da ne optrećuju decu time. Mogu da im ne pruže ono što deca žele, to je potpuno u redu, ali ne sa pričom, jao, nemamo za hleba, ti tražiš ovo, mislim, prosto... Ja da, ono, odrekli smo se ovoga da bi ti imao ovo. To je strašno, ljudi ne shvataju da postoje strašno opterećenje za decu i da na taj način zaista ih čine odgovornijim i zrelijim u dobima kada im to ne pripada. Da, oni to ne mogu ni da razumeju, a ne mogu da razumeju, znate šta se pravi, osjećaj krivice. Dete koje raste sa krivicom zbog bilo čega ne može da izraste u zdravog čoveka. Upravo to, da. Eto, ali, to je neko moje mišljenje. Da, ali većina roditelja to i nesvesno radi. Pa nesvesno radi zato što želi, što je normalno, prirodno žele da podele sad. Mislim, ako dođe dete i kaže, hoću iPhone, koji sad broj već? 28. Jer ga svi imaju. Da. Mislim, imala sam i ja, te situacije nije to daleko od toga, kažemo, zašto bi ti prvo imao taj telefon, to koriste ljudi koji se bave poslovima. A drugo, ja ga nemam, niko iz moje okoline ga nema, niti možemo to sebi da priuštimo, pre ćemo da putujemo negde, što ću ti kupim taj telefon, to je... A i nemam. Da, treba mu razložiti i racionalizovati, da razume. Tako je. Pazi šta sve možeš sa tom lovom, koliko košta taj telefon. Ne znam, možeš da odeš i da posetiš neku zemlju. I to je mnogo bolje iskustvo, jer taj telefon će preći iz 28. u 29. u 30. Yes. I tako dalje. Pa to je da bi razumeli negde vrednost, mislim, i novca. Pa jeste, i novca, i materijalne šta je potrebno, šta je nepotrebno. Yes. Upravo to. To je. Ali opet postoji taj pritisak sredine, gde neka deca sebi to mogu da priušte, pa su glavne face. A onda treba objasniti koliko je to sad, koliko to nije glavna faca i koliko to nisu parametri za bilo šta imanje u tom smislu finansijsko, da se nekako, tu mora da se stvori ta vrsta skromnosti. A sad ne, sad skromnost tipa hoću da mi kupiš ne znam šta, ti možeš ali nećeš. A on kaže, ne, bolje. Meni je najtužnije kad kao, dobro, onda neću. E, meni je tu, mi se srce cepa. To mi je, da. Nemo, ima da hoćeš. sad hoćeš. Zahtevam da hoćeš. Da. To je žalosno što je danas potreban, dovoljan u stvari, samo taj telefon da neko bude glavna faca i... Ma nije, i patike, i prosto i status, i mesta. A to su, da, statusni simboli. Statusni simboli, mesta koje su posetili, da li su bili zimi na Maldivima, da li su odlazili na taj. I tako, ima hiljadu stvari. Kojeg deletovo i zimovo, ima i... Da, li su išli svi u žlacijskom stijenje. Koje fotke postavio. Ja kažem, pa dobro, mi idemo na Divčibar. Što fali, tamo je baš lepo, priroda vazi. A što na Divčibare ako neki idu u Švajcarsku? Pa zato što mi možemo na Divčibare. To je to. Jednog dana ćemo možda moći u Švajcarsku, možda i ne. A što je lepše u Švajcarskoj nego na Divčibare? Duže su staze. A, da. Videla sam. Mada ne skijem. A reci mi, ti si glumica i radiš bez radnog vremena, ali tako nije? Nemaš posao od 9 do 5, od 7 do 3 i tako dalje. Kako se snalaziš, kako si se snalazila i dok je Kosta bio mlađi, sa poslom i sa majčinstvom i kućom i svim tim? Nisam radila, donela sam odluku da radim koliko moram u pozorištu, dakle odigram predstave, vraćam se odmah kući. Znam da smo snimali drugi deo mog rođaka sa sela, pošto smo bili dobro organizovani, u smislu bila je mama tu, moja pokojna mama, sestra, zet, tata, svi su to pokrivali, on je odrastao u mnogoljudnoj porodici kao pleme. Tako da on
nije ni osjećao moje neprisustvo ukoliko ga nije bilo. Sam se sećao u jednom trenutku kada smo snimali tog rođaka za sela koji je bio u Kragujevcu. Okolina Kragujevca. I to je trajalo mesec dana. I oni su otišli svi na more mesec dana i ja se sećam da on je bio potpuno okej, imao je godinu dana. Ja sam imala nervni slom. Mali je bio. Da, bio je jako mali. Ali prosto smo morali da živimo od nečeg. Međutim, ja sam imala posle dve nedelje, sam rekla stop, sada mi spojite pauzu, kupite mi kartu, idem pravo na more. I znam da sam stigla iz Kragujevca noću u Beograd, imala sam let u 5 ujutru, onaj pekarski za Crnu Goru, dotrčala i trčala kroz slovensku plažu sa poklonom da ga vidim. I on me gledao malo čudno. Kao da me ne prepoznaje. Tu sam se raspala. To je bilo. Posle toga sam odlučila da više nikada, dok ne poraste, ne radim nikakve velike projekte koji bi mi uskraćivali vreme sa njim. Dobro, pazi, sa godinu dana dete stvarno može za mesec dana malo da zaboravi. Onako, ne da zaboravi, da pomisli da je moja sestra njegova mama. To je najbolniji trenutak za koji se ja tu osjećam ja sad krivom, da sam ja došla do toga, opet s druge strane, taj egzistencijalni moment. I to se kasnije isto razvila. Ja bih najviše voljela da sam mogla sedim kući, kuvam za njega i dočekujem ga iz škole i otpraćam u školu i donekle ja sam sve to i uspevala. Osim kada su bile u pitanju velike produkcije, hiperprodukcije, kada se snimalo po 12 sati, onda bi to moji preuzimali na sebe i nekako smo se uvek trudili da ako dođem sa snimanja, pa recimo bude 6-7 popodne, da i dalje budem radosna i vesela da odem sa njim u šetnju. Da, on prosto se ne oseti uskraćenim zato što ja moram da radim. A koliko si ti kao majka bila i kao žena, kao osoba, bila iscrpljena tim? Jel si osjećala mene je iscrpljivo posao, da li sam bila iscrpljena time da vodim, provodim vreme sa njim? Sve ukupno sam bila strašno iscrpljena, ako me to pitaš, da. Ali, prosto vi nekako morate nađete snage za njih. I kad je najteže, i kada ste i bolesni, i kada niste ni za što, vi morate nađete i morate da ih ne plašite. To je najvažnije. Znate, vi ako dođete i umorni i nikakvi, oni su opet zabrinuti za vas. Sva deca žele da im roditelji budu dobro. Mnogi roditelji to zaboravljaju. Mi moramo da igramo za njih da smo dobro. Iako nekad nismo. Da, i da si nasmejan kad si tužan. I to apsolutno zaslužuju i ne zaslužuju nikakvu vrstu problema koju nosimo mi kao odrasli. Jer ne zaslužuju tu vrstu opterećenja. Njih će život kasnije opteretiti mnogo. Sigurno. Tako da smo mi tu da ih malo iznudamo, da im damo najbolje što možemo I koliko možemo, tako je. I onda da ih pustimo da žive te iste teške živote koje mi živimo. Sa po kojim tračkom onako svetla i radosti? Ne, naravno, na sve to stoji. Ja sam sad crno, pa kao... Ne, nego hoću da kažem meni se moje lično suočavanje sa životom desilo sa 30. Znači, do 30. sam bila prosto se i ne sjećam šta je sve bilo. To, do te mere hoću kažem da sam bila bezbrižna u tom smislu. 30. godine, 31. kad sam rodila dete i onda je sve nekako krenulo. Počeo se kotrlja život koji je donosio sve više, sve manje dobrog, a sve više lošeg, jer to je život, jel? I više problema i više odgovornosti i više vremena da se baviš nekim stvarima na koje nisi mislio sa 20, jel? Nisi ih ni primećivao i to je sve ono što njih čeka, jel? Neminovno. Ali, eto, ajde da mi kao roditelji koliko možemo da im pomognemo da bar se imaju sećanja i da pamte neke obrasce kako će se postavljati u teškim situacijama. Izjavila si, ako se ne varam sad, da jednom prilikom nisi majčinski tip, pa su onda pisali mediji kako nisi ljubitelj dece, pa su to na 1000 načina interpretirali, a sad iz svega ovoga što pričaš,
Meni baš deluješ kao majčinski tip. Pa, znate šta znači, šta, možda su oni pogrešno razumeli, možda su i želeli pogrešno da razumeju, ali put do pakla Popovčan je najboljim namerama, da. A, rekla sam, nisam porodični tip. Porodični tip od majčinskog tipa je velika je razlika. Dakle, ja volim decu, od svoje dete volim najviše na svetu, a porodica je za mene nešto što prosto nisam tako odrastala, nismo bili uslovljeni time da moram biti udata, da moram imati decu, da moram imati muža, da moram imati posao od 8 sati sve po PS-u, naprotiv. To je bilo, mislim, moji su bili u tom smislu slobodoumni, budi šta hoćeš, pogotovo zbog posla kojim se baviš. I meni je Kosta došao, kako bih rekla, kao ogromna nagrada i kao jedno veliko osvešćenje. I to ne znači biti majčinski tip, to samo znači voleti svoje dete. Evo, za medije ja svoje dete volim, obožavam, želim i ostalim roditeljima, pa i novinarima koji pišu šta pišu, da barem 50% vole svoju decu kao što ja volim svoje dete. Da vole, onda nikad ne bi pisali tako nešto. To bi se sad. Pa da, to je velika razlika. Mislim, svi znamo šta znači porodični tip i da to ne mora, tako. Mislim, koliko imamo i žena i muškaraca koji su i samohrani roditelji. Neki su naravno, i odabrali da budu to. Naravno, to nema nikakve veze naravno, ovaj, znači, sa znači, odnosom ponekad mi se čini da čak i taj, to neko porodično okruženje koje vam nameće sada društvo da vi morate i da peglate i da kuvate i da brinete i da nekako vam oduzima vreme da se bavite detetom na pravi način i da mnogi stvari promaknu. Pa onda je bolje biti slobodan i voleti svoje dete i imati vremena baviti se njime na pravi način nego živjeti u jednoj porodici koja je to ako je u tom smislu nametnuta i biti nesrećan i izvršavati sve što podrazumeva konvencionalna porodica. Pa jeste, ali to su onda obaveze. To su sve te obaveze i to je nešto što se mora, a ovo kvalitetno vreme sa detetom je nešto što želimo, što to je prosto lepo i korisno. I želimo i to je neophodno. I to je neophodno. I neophodno. To je neophodno za decu. To je prosto, deca neće, verujte mi, promaći će ako se ne budete bavili na pravi način. To je činjenica i zato ima, zato kasnije kad dođu u tinejdžerske godine kada nastanu problemi, onda kao, a gde sam pogrešio, pa a možda je bolje da nisi gledao Farmu u vreme kada je dete htelo nešto ti kaže. Pa na primer, ili utakmicu kada je baš hteo da prošeta sa tobom. Eto, to je, na primer, jedan od uslova. A što se dešava često u konvencionalnim porodicama. Pa jeste, dete izgubi prioritet i ne primećuju. Mislim, često ga ne primećuju. Da. Ne u svakoj tamo posla. Mislim, evo ću podeliti na 50%, pa nek si ljudi kogod hoće. E, sad smo stigli do tinejdžerskog perioda, počeli smo sa pubertetom. Kako ste vi ušli u taj period? Si bila spremna na pubertet? Pa ne znam, nekako je ušlo, on Kosta i dalje, on sad ima 14 i po, ovaj, ali i dalje je ostao do te mere, ima tu potrebu za nežnošću, jeste, ovaj, kao da je mali, a s druge strane posjeduje i tu zrelost, gde kaže, kad ja hoću ga zagledam, skloni se od mene u javnosti, smo nebe to, onda dođe kući pa se izmasi. Ovaj, to je, poznat. Onda da, zapravo vidite jednu bebu sa brkovima. To je ono što vas prenerazi kad shvatite da postoje viši od vas, da je za 3 dana porastao nekoliko centimetara, da sve što ste mu kupili možete bacite. Nemalo, da. Tako je. I, ovaj, i tu su isto jako važni hormoni. Mi zanemarujemo taj trenutak hormona koji je jako važan u tom periodu. Hormoni divljaju, pa mislim, ako već ne možete da ih razumete, setite se sebe u tom periodu. Kada niste znali šta vam je, a raspoloženje su potpuno promenljive. I ovaj,
I onda im praštajte malo, imajte strpljenja, to je potpuno normalno. Dete sa 14 godina, 15, 16, to je izgubljeno dete koje traži sebe, koje ne zna u tom trenutku šta želi, misli o sebi da je ružan, da pošto počinju da rastu, razvijaju se, u tom smislu duže su im ruke od nog, mislim, stvarno smo smešni svi bili u tom periodu, i imaju tu vrstu nesigurnosti, kreću bubuljice, ja sam ružan, da li će me neko ikad voleti, da li ću se uklopiti u društvo, da li sam dovoljno cool, dakle, pomozite im, nemojte ih osuđivati. Pa čak i ako vam tresnu vrata u lice, i to je potpuno u redu, nemojte praviti histerije, odmah divljati, tući, drati se, sačekajte, izaći će, reći će, izvini, ne znam šta mi je bilo. I on zaista u tom trenutku, ili ona zaista u tom trenutku neće znati šta joj je bilo, jer niko ne zna sa hormonima šta nam je. Verujem da je poenta u tome da se mi kontrolišemo u tom periodu, znači da ne Absolutno, bude kontra reakcije. Ajde da se pripremimo reakcije, svi da, tako da. Je, nema reakcije, što je bezobrazan. Možda nije bezobrazan, možda mu je takav dan. Pa svi mi imamo svoje dane, samo je nama, pošto smo odrasli, socijalno neprihvatljivo, nekom drvnemo vrata u lice, zato što to nije okej, jer smo već usvojili neke načine ponašanja, oni ih tek usvajaju, a drugo doživljavaju vas kao svoje i smatraju da je okej da se tako ponašaju, i okej je da se tako ponašaju. Sa nama mogu sve. I treba da sa nama mogu sve, da bi posle shvatili da se ne bi u spoljnjem svetu tako ponašali. U današnje vreme roditelji muku muče sa virtualnim svetom. Da. Sad, ja imam kod kuće problem, recimo, sa mojim sinom, koji samo čeka da završi sve obaveze i da se uhvati telefona. Sony je već prerastao, čini mi se, ali nekako je telefon uvek tu. Yes. Bio sam napolju, vozio sam bajs, mogu sa telefon. Završio sam domaći, mogu sa telefon. Uvijek je tu telefon. Vi ste imali taj neki period isto sa igricama. Ja bi sad negde da čujemo tebi savet kako da pristupim i njemu, ako pređe, a mislim da već prelazi neke granice, kako da uopšte prepoznamo da su prešli granicu. Pa prešli su granicu onog trenutka kada više ne postoji ni jedno jedino interesovanje osim toga, i da sve što izvršavaju rade da bi stigli do cilja, to je telefon, komp, igrici i tako dalje. Takođe ću ponoviti put do pakla, popločan je dobrim namerama, dakle, pričala sam o jednoj potpuno drugoj stvari. Žao mi je ako su to ljudi pogrešno shvatili, žao mi je ako ne uviđaju da imaju probleme kod kuće. 70% dece je na kompu. Ko kaže da je drugačije, to je laž. Kompjuteri su i tehnologija, nova tehnologija je bolest novog vremena, i zaista se otvaraju odeljenja svuda za skidanje sa kompjutera. Ja kad sam shvatila, dakle, ceo problem, kao i kod svih, samo kod mene, kao i kod svih, je počeo za vreme korone. Kada deca prosto više nisu mogli da izlaze napolje, da se viđe ni sa kim, a vreme je prolazilo, dugo je trajalo i svi su imali kontakte preko kompa, umrežavanje, druženje, gubljanje vremena na igricama, jer zaista, ajde, želim da čujem nekoliko roditelja koji su uspeli svoju decu naterati da pročitaju, ne znam, za 2 meseca koliko knjiga u tom periodu. Da kažu da, a to će biti to. Ne, pustiš ih jer prosto ne znaš kako, ne znaš šta, izađeš na sat vremena, izvedeš ga na vazduh i to je to. Ono što je posledica toga jeste da se roditelji ljute, da lome uglavnom kompjutere, telefone i tako dalje, što izaziva užasnu traumu kod njih. Dakle, to je isto, to je kao da ste mu polomili rođenog brata, na primjer, ako ima i voli. Ja sam jednom bacila telefon, moram da priznam. Bacila sam i ja, ne. Ok, bacila sam ga i ja, sve to prirodna naša reakcija, prestane više. Ali to nije rešenje. Dakle, i onda mu kupimo novi. Znate, to se dešava. Ne znam da li ste čitali Scott Pecka, ljudi lažu. To je, mi sve uništimo, onda kupujemo novo jer vidimo tugu, bol i tako dalje, posledice. A mi ne znamo šta da radimo sa tim, nismo bili obučeni kad smo ih rađali šta da radimo sa tim, jer je bolest novog vremena. Onda je najbolje potražiti pomoć stručnjaka,
koji će vas provesti kroz to da bude najjednostavnije, najlakše i da možete da razumete i taj deo problema. Znači, neko ko može da razume taj deo problema i da vas nauči, da vi razumete i da to dete razume da ima problem i da ga se polako odriče, to je da krene neka vrsta odvikavanja i da se rađaju interesovanja za druge stvari. Nikad to ne može da se ukine zaovek, to je novo vreme, svi su na tehnologiji, to su deo naših života, ali prosto da se ne gubi vreme na tome. Eto, to je negde bio moj savet i zato sam rekla da potražite možda pomoć stručnjaka koji će vas provesti kroz to na najlakši mogući način. A to sad sve dalje šta je pisalo. Da, to... Ja ne znam da li je teže u današnje vreme privoliti ili objasniti roditelju da treba da razgovara sa stručnjakom ili da taj roditelj i stručnjak nekako objasne detetu da treba takođe da priča sa nekim. Znate šta, sad posle ovoga što je izlazilo po novinama i što i dalje prati, što je apsolutno, tu sam donekle i ja kriva, nisam ispoštovala Kostinu privatnost. Ja sam rekla jer sam zaista htela da pomognem, ali stvarno vam više neću pomagati. Baš me briga. Brinite o svojoj deci kako hoćete. Da, ja sam se sa svojim, da, ja sam se za svoje pobrinu, ja sam, moj problem je vezan, a vi radite šta hoćete, ukoliko me niste dobro razumeli, to će biti apsolutno samo vaša stvar, ali zaista nije lepo da moju dobru nameru smešte između reklama za skramu na jeziku i moram da kažem gde sam našla, između skrame na jeziku i buđavog nokta. Ja. Pa da, da, zaista i van svakog dostojanstva i veoma ponižavajuće i vodite račun, imate i vi decu, ne, mislim, glupo je. Može i vama isto se desi. Pa da, ali to što si ti ispričala i što sad, mislim, ovo čemu sad razgovaramo je iz najbolje namere, evo ja prva, recimo, mislim, meni je potrebna tako pomoć, ne pomoć, savet, sugestija. Tako je, a ja sam dobila gomilu roditelja koji su mi pisali preko društvenih mreža i tražili broj telefona i rekli ja imam isti problem, molim vas dajte mi broj telefona gde ste ga vodili. I ja sam rado davala i eto, ja mislim da sam na neki način učinila jednu dobru stvar. Za ponekog, negde sam naišla na osudu, ali pravo da vam kažem, mene uglavnom baš briga. Da, ali važno je da si ipak nekom pomogla, znači tvoj glas je dopro do ljudi kojima pa, je bilo potrebno. Pa dopro do ljudi, kasnije su me zvali, a onda sam ja bila u fazonu, čekajte, ne mogu, ja prvo uradila sam to, a da nisam pitala da smem. Mm. I od toga sam, od Koste sam dobila, to molim te više nikad ne spominji me u tvoj posao i tvoje bavljenje poslom, to što je tvoj posao javni posao, nema nikakve veze sa mnom. I više me ne pominje nigde, jer su to očigledno zloupotrebili budalo. Eto vidiš šta su ti napravili. Pa da, ne, vidiš šta si meni napravila, vidiš šta si sebi napravila i pogledaj šta rade. Pa ja sam rekla, vidi, moje namere su bile dobre, smar, duboko ti se izvinjavam, to jeste tvoja privatnost. I ima još jedna stvar, kada postaju tinejdžeri, zaista poštite njihovu privatnost. Taj moment sam prenebregla zato što nisam shvatila da je porastao. Jao, kad smo kod telefona sad i tinejdžera, ja sam, moj sin ima telefon recimo, pa možda tek ono 2 godine. Kad je krenuo sam u školu, onda smo dali telefon pa da se tako, javi, da, kad se vraća, tako i to su sad ti sa 12, izgovori. Da. I sad meni je bilo potpuno normalno kad ostavi telefon, stigne mu poruka, da ja pogledam poruka, imaju onu školsku grupu, pa nekad razredna pošalje nešto vezano za domaći, za neki prečas, za ovo, za one. I skoro je bilo poruka, mu stiže, on skače, uzima telefon, nemoj više da ti se ponovi da čitaš moje poruke. Ja kao, po čemu je problem, ja pročitam pa ti prenesem. Nisi shvatila da je porastao, da. Ni slučajno, znači. A je, da li smo mi, ali ne, onda, pa naravno, onda mi zaboravimo da ni mi sa 12, ako je neko u to vreme, ja ne znam, ja sam 78. godište, tad su bili fiksni telefoni, pisao se dnevnik kako su postojele tajne, nalazio si se sa drugarima ispred zgrade, delio taj, znači nije bilo ni potrebe da te špioniraju, niti si imao uopšte mogućnost da sakriješ nešto, ja? A sada ima i poslednjih 15 godina ta mogućnost postoji i tu isto treba poštovati njihovu privatnost, naravno treba malo i zaviriti
da se vidi s kim si pa ima posla. Pa to sam htjela da kažem, da, nekad yes. i mora malo, i to a, i šta ne, gledaju, mora, čime se bave na ali internetu. Mora, ali oni to i ne moraju da znaju. Naravno, da. Ali ako mislim da negde znaju. A, ne, ne, postoje programi gde možete da uđete u njihove telefone, a da oni to ne znaju. Samo da imate kontrolu. Ako su ljubavne poruke, to, ne, sve je u redu, pustite, ali ako postoje nešto više i opasnije, uvek možete da imate program za praćenje. To jeste, mislim, internet je ono beskrajni. Ali da oni ne znaju da ne bi bili uvređeni. Da, to je kao ono krišom čitan dnevnik. Pa to je bukvalno da šta je bilo. E pa to je bukvalno kao u naše vreme, kada nam roditelji nađu dnevnik pa pročitaju pa vrate na mesto kao da ništa nije bilo. Ja mislim da bi sad poludala da znam da mi je neko pa upravo to, ali sigurno su radili jer moramo. Moramo, šta da radimo, moramo da ih čuvamo i da reagujemo na pravi način na vreme. A koliko ste vezani, Kosta i ti, kao s obzirom da imaš jedno dete i da je sin, je li to ona veza da. Onako mama i sin, ne, kao ne, najbolji ne, drugari? Nije. Ne, nisam stvorila Edipovca, prvo ja nisam taj da, tip. Da, eto ti nisam, si rekla nisam ja tu. Da, ne, nismo, ne. Ja prvo nisam posesivan tip uopšte, generalno, nisam posesivan ni prema svoj porodici, ni u vezama, pa ni prema sinu. Jako se volimo, jako se poštujemo. Kosta ima taj jedan trenutak inkontinencije i istine sve priča, što je dobro. Ako se desi problem, on ga ispriča, samo ga istrtlja. Čekaj, da mora da izbaci stop, sebe. Mora da izbaci sebe, to mu je, i to je dobro. I sam dokaz da nismo previše u tom smislu vezani posesivno jeste da je Kosta otišao u Ameriku sad u junu, kod tate, i upisao 8. razred. I tamo? Odlučio, da, i odlučio da nastavi školovanje tamo. A, pa kako si ti to podnela? Da se to pa, kako sam podnela? Pa, grozno sam podnela i još uvek podnosim, ali on je toliko srećen tamo i on je rekao, ja više nemam šta da tražim ovde, pogotovo posle događaja koji su se desili. Kaže, ja nikad nisam ni pripadao ovde, ja znam da će mi tamo biti bolje. I otišao je, bilo je teško, prvo nisam razumela, trebao je bude raspust, onda je upisao školu. Kako sad to? Da, jako mi nedostaje, naravno, zato što smo bili usmereni jedno na drugo, a onda isključite taj trenutak roditeljske sebičnosti i kažete, a ko sam ja da mu stajem na put sreći? Da, bit će mi teško, navići ćemo se, zarađivaću novac, dolazit će on ovde, odlazit ću ja tamo, ta veza nikad neće biti prekinuta, mi smo i dalje, mi smo svaki dan u kontaktu, ako ne porukama, pozivima, tako dalje, ja sam u kontaktu sa bivšim mužem, njegovom ženom, ima i malog brata, znači, i on je u nekom sad periodu kada je njemu nekako potrebniji otac, jel, 14 godina, to jeste, dečak, da, u tom periodu. To je potpuno to. I onda su ljudi bili u fazonu, pa kako si ti, kako nisi, kako si dopustila, kažem šta, da ga držimo ovde u Srbiji, da sedi depresivan na kompu, zato što je depresivan, da bi bio pored mene, da bih ja bila srećna. I da mu ono... Pa neko sam ja, apsolutno da. Ću se poništiti i neću stajati na put. Njemu su vrata uvek otvorena, može da se vrati kad god hoće. Ali ako, on, da, ako je on srećan tamo... Želju, da. Ako je on srećan, i ja sam srećan. Gde god da je na planeti. I to je meni nekako najvažnije. I to svaki roditelj treba i mora da razume. Da. Trebalo bi da razume. Možda je teško zarazumeti zato što smo mi takva nacija. Mi svoju decu vezujemo do 36. 40. Ih izdržavamo svojim penzijama. Da, ali zapadni sistem je, ne znam, Britanci šalju decu u boarding school. Ameri isto tako sa 17-18 već ih odjavljaju, izlaze iz kuće, nalaze poslove, studiraju, rade, nema više nunanja. Jeste, idu na koleđ, pa idu na koleđ i tako dalje. Da, ovo se desilo malo ranije, ali desilo se vrlo zrela odluka što se mene tiče, bez trunke žaljenja, i rekao je, ja ću dolaziti, mi smo stalno u kontaktu, ali ovo nije za... Mene ova sredina čini jako nesrećnim. Molim te, pusti mi. Ja sam rekla, nemoj da me moliš. Idi. Tu sam.
šta da, god treba. Da, viš kako on to nekako rano shvatio. Mislim, ne, on, je mali, on je malo ali... zreliji za svoje godine, u tim nekim smislima je opet nezreliji za svoje godine u nekim drugim stvarima. Ali ovo je bilo potpuno racionalna odluka gde on imao jasnu ideju šta želi za svoju budućnost. Da, jer to je i toga se njega... i drži. I sada da. Se toga drži. Sada je krenuo u školu, ima super ocene, prijavio se u sekciju za administrativne poslove u školi. Da što nisi otišao neki band. Da, ne, ti ne razumeš, to je način da ja posle odem u dobru srednju školu, pa posle i na fakultet. Znači, on ima ceo plan. Čak. On ima ceo plan, da. Da, da, da. Da, da. Imao ga je i ovde uvek plan, uvek imao neki plan kako će on steći mogućnost da se ali razli. To je, i za njega je to negde džungla, mislim, dolazi u yes, opet je to strana yes, zemlje, iako mu je tata tamo, on je ovde odrastao, yes, znači dolazi strane, u neko novo okruženje. Pa da, on je ovde išao u privatnu školu, u internacionalnu školu, gde su svi zaštićeni lakše, kao da, beli medvedi, međutim tamo nisu svi zaštićeni kao beli medvedi, tamo je malo drugačije i on sada ispipava teren, znači nailazi na pograd, nailazi na bombe, nije da je sve super u smislu biranja društva i tako dalje, jer tamo je to malo drugačije nego kao kod nas, malo i opasnije, jel? Međutim, ima super podršku tate, onda tata zove mene, onda se nas dvoje dogovorimo šta ćemo da radimo, onda oboje razgovaramo sa njim, on odande, ja odavde, stisnemo ga s druge strane, on kaže, ok, dobro, neće se ponoviti, to je to, i ovaj... prosto samo upoznaje sredinu. Ja mislim da će za godinu dana ovako profunkcionisati. Znači gde đavo spava. Da, on će se snalaziti bolje nego ovi koji su tamo da, rođeni. Jest, da, bar da. Deo njih. Da, da. A ovaj, to sam baš htjela da te pitam kako se vas dvoje dogovarate, bivši muž i ti, s obzirom da niste živjeli zajedno, da. A opet imali ste neke zajedničke odluke da, o njegovom odrastanju. Da, odlično se dogovorimo zato što se dobro razumemo. Nije bilo ono kao živi s tobom i sad kao ja sam u majka, ja ću da odlučim. Ne, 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 apsolutno nisam, znači dete kad je odlučilo živi tamo, to je sada naš zajednički problem, nema tu, znači ako postoji problem, rešavamo ga zajedno. Ja koja ga bolje poznajem zato što je 14 godina živio sa mnom i Nebojša koji ima nedoumice, onda zove mene i mislim, sad da se ne hvalim, ali stvarno hvala, vrlo sam zahvalna na tome što, ovaj, što imamo tako dobar odnos i dobro se razumemo i dogovori se apsolutno poklapaju, što je odlično za Kostu. Pa da, ali to bi trebalo da bude normalno kod roditelja koji su inače razvedeni. Pa jeste, da znate šta, ali tu se dešava, deca obično bivaju kod razvedenih roditelja kao neka kolateralna šteta, niko ne radi u korist deteta, svi rade u svoju korist, prepucavaju se preko njih, deca trpe, na kraju se iznenade kada dobiju jednog neurotičara koji ne zna više da li šta hoće od sebe, šta hoće sa sobom kad upada u probleme, a ne smatraju sebe odgovornim za to. Znači, zanemarite malo sebe, kada su deca u pitanju. Zaboravite malo na sebe, mislite na njih, jer oni su ipak su oni vaš život. Ako ste ih rodili, vi nemate više samo svoj život. Vi nemate samo svoje probleme. Da li su ljubavni u 50 godina ili, nažalost, gledala sam, slušala sam, ili su materijalni, oni su samo vaši problemi, a deca su nešto drugo. Ja imam utisak da ovi što imaju ljubavne probleme, izvinite, 50 godina, prave veću dramu nego ovi sa 20 ili ma sa 15-16. Ma kako ne, 15, to je strašno, pa to je apsolutno strašno i neprihvatljivo, mislim, i smešno u krajnjoj liniji. Ali ovaj, super ste se nekako izmestili iz ovog balkanskog modela koji si pomenula, gde kod nas zaista i dalje u 21. veku su deca... Pa ne mogu da kažem vezano za roditelje, roditelji ih vezuju za sebe i potpuno im je nepojmljivo kada idu i da studiraju u neku stranu da, zemlju, da, da. Čak i kad majke imaju plaču, podršku, opet plaču, šalju onaj kajmak i ajvar i ne znam, umreće od gladi ako ne dobije ajvar. Pa mislim, to je, kako bih rekla, ali to je trend u našem narodu od vajkada, jel? Jako je teško usvajati modele, ali kao što rekao i ja sam... Vrlo rano otišla od kuće jer sam, mene su i radili su na moje nezavisnosti, ja? Tako da sam i ja Kostu nekako u tom smislu i cela porodica osposobljavala i on ima takav karakter da bude nezavisan. I neka je otišao i treba. Da, ti drago zbog toga što si
eto, izrasla. Pa i moram da kažem da sam vrlo ponosna njega, na njega. Da, eto, da, to, da. U ovom trenutku sad, kada ima 14 i 5, sad ne znam, možda dođem za dve godine i kažem, ja, šta sam uradila. Ali, ali ovog trenutka sam vrlo sam ponosna nekako na njega. I ponosna sam i na sebe. Što sam nekako dovela do toga da on može zrelu odluku da donese. Ide, drugo, on ide na bezbedno, on ide kod Rojsa, da je to neki... Da je to neki kamp, da je boarding school, pa da ja ne znam... Nije internet neki. Kad je internet u pitanju, onda su stvari malo složenije. Onda to stvarno nije lako roditeljima, zato što nemaju kontrolu nad tim koje deca, koji vaspitači, da li jedu, da li ne jedu, da li... ja verujem da je to... Rizično mnogo, je, da. Mnogo rizičnije i mnogo neizvesnije da. Kada šalješ dete na, na tu vrstu školovanja. Ali ako ide u porodicu, kojemu je pozva, ako ide kod tate, samo... drugi kontinent, onda je drugačije. To sam baš htjela da te pitam, na šta si ponosna kad je vaš odnos i njegovo vaspitanje, odrastanje u pitanju, mislim, to evo sad si mi ispričala, ali ima nekih grešaka, nešto što bi ispravila možda, eto kad se setiš, ono, ispričala si to kad je to imao godinu dana, pa kad si odletela da. Doslovno. Svakako, da vidiš, ma nema ali roditelji, to nije greška, da. To je bilo nešto neminovno, da. Morala si da radiš, mislim. Naravno, pa svakako da je, da, svakako da svi roditelji prave greške, pa mislim, nije se niko rodio da bude roditelj i da ne pravi greške, niti postoji, aj sad ću ono opšte mesto, škola za roditeljstvo. I niko neće znaći, svako dete je drugačije i svaki čovek je drugačiji i postoji neslaganje, postoji neki vaši lični stresovi koji izlete u tom trenutku pred detetom, pa ono ne može da napravi razliku da li je to vaše ili je to njegovo i tako dalje. Samo što više kontrole, mislim, mi smo svi živa ljudska bića koja su i ovakva i onakva sa ovakvim i onakvim karakterima, samo kontrola, samo jedan stop, pa samo razmislite da li su tu koliko godina da imaju i zaustavite se. Sad, kad je on već porastao, nije više mali, Kosta, da li pomisliš nekad eto da si rodila još jedno dete da bi bilo nešto drugačije? Ili, ne, ili ne, ti ne on... nisam nikad razmišljala više da. O drugom detetu. Ne, nešto zato što, si ne, na tu temu, ne ali, zato što ne volim decu i dobro, tako dalje. Dobro. Prvo, Moj status je bio taj da ja nisam ni imala kome da rodim dete, niti mi je padalo na pamet. A drugo, znate šta, kad nekom detetu date toliko, jednom detetu date toliko, a dala sam mu puno ceo svoj život, nemoguće je da sada rodite dete, da to ponovite isto na drugom detetu, obično ono ostane uskraćeno, a nije fair. Da, i te neke stvari samo nadomešćuje nekako. Pa da, nije fair, zamislite da prvo dobije sve, a drugo dobije pola. Nije fair. Onda to prvo treba malo da prebaci ovom drugom. Pa prebaci drugom, ali ja sad više to ne znam, sad su to već pitanja za ljude koji imaju dvoje, troje dece, ovo je bilo sve od mene što se tiče roditeljstva. Da, u svakom slučaju važno si ti ponosna na njega i na vas, na vaš odnos Jeste, i sve na što se odnos prošli. I na njegov odnos prema svojoj porodici ovde, na njegov odnos prema porodici tamo. Za sad je to tako, za sad je dobro, ne kažem, ne tvrdim da će biti, jer ne znate, tu ipak ide period, toliko ti je džest, on ima tek 14 i pol, ajde stignem, jel, ajde izguramo snalazi, do 18. Dobro se snalazi u Americi, pošto tata tamo ima ženu i decu, yes. I ima je sve to, sve je u okay, stvari jedno dete, mlađeg brata, i to mu je isto novo iskustvo, ima brata. I to je super, ima mlađeg brata. Ali verujem da je taj mali odlepio za njim. Ne, pa poludeo je potom, mali Viktor je prestadak, znači kao šećer i obožava što ima starijeg brata, to njemu je on sreće što dolazi. Kosta koji je inače onako sebično dete koje je odraslo samo i koje nije podnosilo inače malu decu, to je jako lep proces kada mi neko javlja, mi smo izašli, Kosta čuva Viktora. To mi je onako, i kaže, ili majke ti, kako si ga čuvao? Kako ti čuvaš nekog? I onda on umre od smeha. Ništa, dao sam mu da jede, stavio sam ga da spava i to je potpuno novo iskustvo za njega. Sve što treba njega. Uradio, da.
koje mu prija, evidentno. Da, da, ali dobro, to ga vjerovatno ispunjava na neki način. Ne, ispunjava ga sređa, mislim da. Da nije hteo, rekao bi neću, ne. Da, ne kaže ono mali smara, ne mogu ja sa svojim detetom. Ne, čak mu kupuje i poklone i tako, mislim, vrlo je dirljivo, sve ono što nisam očekivala da će raditi, radi sad. Ali vidiš kako je to lepo, recimo, deca koja gde je velika razlika u godinama, odrastaju zajedno, da. Ono u istoj kući, to u nekom trenutku je ta priča, ono, smaraš ili smara, ja sam odrastala sa sestrom koja je 12 godina starija od mene, koju sam prvo me jako želela, onda je bilo fazono, daj bre sklonite, hoću da izađem uveče, ne možeš, moraš da je prošetaš, moraš ovo, i onda se tu stvara jedna vrsta, kako bih rekla, netrpeljivo, da, ti meni uskraćuješ detinjstvo, to je isto, vodite računa, ljudi koji imate veliku razliku u godinama među decom, nemojte opterećivati stariju decu da budu roditelji svojim mlađim bratima. Da, oni osjećaju odgovornost onda prema njima. Pa ne, ali onda osjećaju i tu vrstu kao... I obaveze. Ti, pa obaveza, što bi ja imao obavezu? Ja imam svoj život i ja sam dete. Da. Ali vidiš kako njemu sad to... Ne, njemu sad to prije, njemu da, je zanimljivo, ali dobro, sve to, i oni idu u školu i sad su duguju u školi, prosto se raduju kad se sretnu. Nije to. S tim što je Kostio moguće njegov lični prostor da može kad hoće. Kad hoće, bude sa njim bude, kad neće, kao svaki neče, zatvori se u sobu, ima svoj posla. Da. Ljumika, imaš neku poruku, neki savjet za naše gledalce, gledateljke, publiku? Pa evo sve ovo što sam ispričala, to je jedan veliki savjet, volite svoju decu, čuvajte svoju decu, čuvajte ih od sebe, čuvajte ih od drugih, pazite na njih, ispunjavajte njihove potrebe, zadovoljavajte njihove potrebe, ako ih fino da zadovoljite, nemojte da oni sa 30 traže vas u drugim ljudima. To je najpogrešnije. Predivno rečeno. Da. Hvala ti mnogo što si bila gošća, mama Zijani. Nema na čemu, hvala tebi što hvala i vama što ste bili sa nama. Ćao. Mama!